Dobro jutro, šta ovde sad imamo neki burek, dobar, izuzetan burek, vidite kako je to pečeno, hrskavo, dobro pečeno, izuzetno, tu je jogurt, šabački, dobar, koji će sa ovim burekom da ide, pa dobro, izuzetno, ovo je hrskavo, toplo, i samo šta, ostaje samo ovo da probamo, ali ne sumnjamo to da će da bude dobro. I to bi bilo to, ljudi. Pa, da kažem, prijatno, da vas sve pozdravim, hvala svi koji pratite Dejan Čupa Art. Ko ne prati, neka zaprati, dakle, subscribeujte, lajkujte, širite, delite, i to je to, ima raznih priloga, za svakoga pomalo. I domaće životinje, i svadbe, i zabave, i mnogo, mnogo toga, dakle, samo pratite, a za to mnogo šta da vam kažem, hvala, hvala vam od srca, veliki pozdrav, vidimo se, čujemo se i ostajte mi zdravo. Zdravo, zdravo.